Nakon što se potegla priča o navodnoj tajnoj aferi Snet, sve je zaintrigiralo što se to dešava između Milice Veselinović i Filipa Cara, te da između njih postoji nešto više. Naime, Milice je sinoća Lazara Čovića Zolu pitala za Snet, a taj klip je na zvaničnom profilu na Instagramu lajkovao Car. Kako bi se saznala pozadina priče, novinari su kontaktirali Cara, na što je on odgovorio sljedeće. Ne znam stvarno o kakvom snijegu pričaju, možda su se zaželeli zimskih radosti. Velika podrška za mog brata Zolandera, želim mu da ovu sezonu izgura lakše i mirnije nego prošlo. Drago mi je da su ga svi dočekali lepo, pa i Milica, poručio je Filip Car.